Generalni direktor kompanije Tigar AD Vladimir Ilić i predsednik nadzornog odbora Dragan Todorović sa rukovodstvom kompanije Tigar AD primit će u radnu posetu predstavnike Srpsko-ruskog humanitarnog centra u petak, 18. avgusta 2017. godine sa početkom u 11 sati u kompaniji Tigar AD. Prilikom posete prisutni će se najpre upoznati sa radom ove kompanije u eventualnim vanrednim situacijama, a nakon toga biće prikazana pokazna vežba Tigar obezbeđenja, TT zbor i gašenje rezervoara uz izlaganje tehničke opreme i sredstava. Predstavnici Srpsko-ruskog humanitarnog centra sa rukovodstvom kompanije Tigar AD obići će fabriku obuće i fabriku tehničke gume, upoznati se sa poslovanjem i razmotriti mogućnost buduće saradnje.